Evo nas u Begeču. Kad je rekao u Begeču, izbacili bi te napad. Ne bi niko razgovarao s tobom. Ovako ja kažem Begeč. I Dejan Kaluđerski, domaćin. Malo mu bilo crni luk, hoće i beli, hoće i šargarepu, i zelenu salatu. I ovoj plodnoj, bačkoj zemlji, šta god da baciš, nešto će da nikne. Je li to privilegija? Nije privilegija, treba biti vredan i uporan i... Neće samo od sebe? Neće. Ali, koliko ti površine obrađuješ? Radimo neki 50-60 jutara, ali nije sve povrće. Dobro. Radimo i ratarstvo. Radimo šargarepu, beli luk, nešto paradajza, nešto ljute paprike, nešto mladog luka, nešto salate, svega pomalo. Plavi patliđan, kupus, karfiol, brokoli, svega pomalo. Vidim, ovo je površina za ovo povrtno bilje kolika? Pa tu ima jedno jutro. Jedno jutro, a? Nego je ravno, znaš, da pravi iluziju. Ovo da je u Grockoj, to bi bilo ovako, pa ne bi mogli na mestu da nađeš. Da. A ovdje kod vas to je širina. E sad, dobro, i ovi stubovi, tu će paradajz vrlo da se... Paradajz na žici će biti, pored će biti kornišoni, i tako, imamo jedan deo industrijskog paradajza i to sad probavamo da vidimo da li nešto, svašta nešto. Kad ovo planirate, kornišoni i paradajz? Pa uskoro će početi sad. Uskoro, a? Da. Dobro, za sad ste ovaj beli luk ili još se vadi? Da, sad ćemo da ga vadimo. Dobro. Mladi crni, to je završeno već? Taj deo iz arpadžika mladog crnog je završen, sad imamo ovaj koji je mladi luk i semen. I sad to za 2 nedelje očekujemo da ćemo početi da vadimo. Dobro, vidim da je ove cevke su svuda razvučene, znači navodnjavanje, bez toga obavezno, bez toga ništa. Gledaš u nebo, možeš samo što ušineš, nije više to pametno. I jako je dobro i velike su prednosti, možeš da polivaš šta hoćeš, možeš da puštaš đubrivo, možeš, baš je dobro. Dobro. Salata, a šta je ovo pored? Ovo je celer za kućna varijanta, ubacili smo za nas 50-ak strukova. Pre smo i to radili, a sad samo za sopstvene potrebe. Čekaj, tu je ono otiš na pijacu pa kaže, koliko je vezica? 15 dinara, 20. Čekaj da se isplati to, ali dobro, vi radite to vjerojatno na veliko i onda... Pa isplati se, zato što to vi kupujete jednu, ali mi ne prodajemo po jednu. Tako je, bravo. I onda kad prodaš 1000 komada po 15-20 dinara, to je nešto drugo. Koja je sorta ovog belog bio luka? Bosut. Bosut? Da. Kako sam vam pokazao? Pa mi se to prvi put radimo, ovo eksperimentišemo, nisam do sad radio. Ja sam zadovoljan, ima i krupnoću, ima sve okej. Dobro, je li nešto zaštitari da se bave njime? Naravno, pa bez zaštitara. Sad njega sve, šta hoćeš? A svako povrće, ne. Tako i te sorte napreduju, tako i ove razni antagonisti i oni se razvijaju, organizuju se. Da, ali i mi svi kao kupci gledamo ono što je lepo, ono što je flekavo, oštećeno, to ne interesuje. Znači, jako je bitno i ekipa koja vadi luk da ga ne mlati. Da se ne ošteti, da. Zaštita u toku proizvodnje je obavezna, pa pazi, niko od nas neće kupiti neki grbav, deformisan, bolestan, znači mora sve da se odradi. Dobro, i skladištenje je jako bitno. Naravno. Mora da se provetrava. Da, stavit ćemo ga u boks palete na proma ili to je to. I do kada on možda bude i čvrst i sočan? To ja mislim do nove godine da će biti, da. A šta je problem ono kad bude mekan? Tvrtno mraz ga preseče ili loše skladišten? Pa verovatno lošija proizvodnja, počeo je da trune još na njivi i onda u skladištu nastavio i... Malo ne uđe ti ceo prst do kraja. Znači Da. to je već u startu Da, to je još na njivi kreće. Dobro. Ovaj crni arpadžik? Iz arpadžika, pa bilo je dobro, zadovoljan sam. Nije to nisu to neke nenormalne milioni avioni, ali pored šargarepe i još nekog povrća, svega pomalo i bude dobro. Ja sam zadovoljan. I ostalo je, pa mi je žao. I kažem, sad u ovoj fazi možda se jede, ali prosto negde čovjek mora da kaže, moram da stanem, ne može više. Je li tako? Da, najeli smo se mladog luka i ovaj ćemo sad kad stigne. Dobro. Kaži mi, jer i ovde važi ono pravilo, ove godine seješ salatu i ne znam luk, sledeće godine će ovde da bude paradajz, a tamo će da bude... Da. Mora tako. Pa ovde da je sad paradajz između stubova, tu su prošle godine bili kornišoni. Znači ne može kornišoni, mora se pošto je plodored. Sad smo stavili paradajz, na sledeći stubovi idu kornišoni. Naravno, mora se pošto je plodored. Je li baš veliki angažman da sad ne znam i taljaš u tegle, kiseliš? Ne. Možda za kućnu varijantu? Za sebe, naravno, supruga to uradi, ali kako se zove, za prodaju ne. Na prodaju, da. Samo sveža.
sveško nišon, to se prodaje. Dobro, od ovih ratarskih kultura, pšenica, kukuruz, ili nešto ne utiču ovde? Ne. Ne, na nešto prelazi se jedne na drugu njivu, ne? Pa imamo zaštitare koji to vodi računa. Znači, bez struke više, Ma kakvi. bilo bi neozbiljno. kakvi. Pogotovo na veliko. Nemo što povatati sve. Ne, a? Da. Šargarepa, koliko je ona zahtevna? Po na nju smo već navikli. Tako da nama ništa nije strašno za šargarepu, već radimo to dugo. 15-20 godina. Koje je to seme? Šta je to? Mislim, pa ono na što ste, da kažeš ono... Pa uglavnom su to Vilmorinova semena, Bolero Maestro, Orkestro. Oni su ovdje dobro pokazali sve. Dođeš kao neki dirigent tom orkestru. A? Jel uživaš i sam gledajući to kako raste? Da, lepo je kad gledaš kad naraste bilo šta. Ali i sam kažeš, i sam probaš. Znači, ne probaš, konzumiraš. Znači, nije ovo sad kao, ja ovo ne jedem, ali iznosim na tržište. I ti želiš da vidiš minuli rad svoj, koliko je to dobro kvaliteta, kakvog ukusa. Nešto proizvodiš, uživaš. Tako je. Ako to voliš, ti uživaš dok to raste. Tako je. I trudiš se oko toga i onda što naravno to i jesti, probati. A i linija ti je dobra, znači stalno si u pokretu. Povrće. Ljudi jedite povrće. Tako je. Sjajno. Dobro, ova sad temperatura, pa dobro, juni je mesec, kažu danas 35 stepeni, kako to sad pogoduje ili ne pogoduje u ovoj fazi ovim kulturama? Pa sve ima svoje prednosti i mane. Kada je jako toplo, nema bolesti. Aha. Navodnjavamo po 2-3 puta na dan. Mora. Posebno ispod folija, gde je još toplije. Evo vidim koliko je suva zemlja, a navodnjava se. Da. Znači, žedna zemlja. Da. Vetrovi neki nešto... Vetrove smo imali prošle godine, uništili su nas. Znači, to ume da bude opasno. Baš su nas uništili, ono nevreme i plastenici, i na njivi, kukuruzi, znači, upropastilo nas je. Protiv toga, može neko osiguranje ili nešto? Pa, ne znam. Ni sam nisi pametan, Ne znam ali više, da. ove godine ste dobro prošli, a? Za sada, hvala Bogu, jesam. Ma da, kažu u Banatu, mada tamo inače briše da je to plastenike nosila. Da. Tako se pojavile i one pijevice, leva, kako se već zove, ono, tornado, bre, šta? Mi smo sadili prošle godine tu malo napred njivu, kupus karfiol i ja sam došao traktorom, a supruga i sin i ekipa, oni su došli kolima. I supruga zove i kao, pa, Dejane, kako je, šta je? Ja kažem, nijemo ništa, pa kako plastenici? Pa nemaš više plastenika. Nemaš više plastenika i... Znači, to toliko bude jako. Ma bilo je haos. Strašno. Haos je bio. I šta onda ta, da kažem, godina, kako je podvučeš kao... I to se dešava. Jedno iskustvo više. Da. Šta sve čovjek mora da navikne, ali dobro, kad se naoružaš iskustvom, onda ti život bude lakše nekako. Pa je tako? Pa i jest. Na koje tržište iznosiš sve ove tvoje pa proizvode? uglavnom Novi Sad. Uglavnom Novi Sad. Futoška pijaca? Kvantaš. Da. A da prosto se ratosiljaš odmah količinski da ne... Pa da, ne možeš to prodati na malim pijaci. Možda nešto Beograd, neka canjima, firme neke i to je to, prilike. Nisi se opredelio ono kao nešto, vratno su to prepustio Sremcima, lubenice, dinje? To još nismo. Jel bi to probao možda? Bar za sebe, za početak. Za sebe da. Može, a? Da, za sebe bi probao. Ne bi bilo loše. Čisto par strukova da vidi kako to ide. Kako su se... Pa čekaj, ako može tamo, može i ovdje. Šta, reka vas deli? Ili ima nešto tamo kod njih? Ima zemljište, ima svašta nešto, to nije to samo. Kakav je kvalitet vode, Dejane? Pa ima gvožđa. Dobro. Ima gvožđa. Je li to isto bitno, znači kakva je voda kojom prskaš? Pa to nam malo predstavlja problem za bunare i za creva kap po kap, ali u suštini dobra je. A šta kažeš ovde, ptice malo napravile štetu? Da, vrane, svrake. Probuše cevke, a? Pa probuše cevke i onda to curi, napravi se barice i tako. Ali dobro, nije strašno onako. Deluje kao Fata Morgana kad je oko velika vrućina. Da li je voda, nije voda, jeste voda, nije voda. Možeš malo i da se raskladiš. I da se raskladiš, bravo, kao neko bazenče. Dobro, Dejane, ništa, svaka ti čast. Koliko ljudi radi, mislim, kažeš pomožnjaš suprugu, ali nije sigurno veća ekipa ljudi treba da... Pa ima još 2-3 žene koje rade. Znači, uglavnom i radimo ovo sve na manje da bi mogli sve da stizaju, pošto je problem svuda, je problem sa radnicima. To je nevjerojatno, sa sve 3 obroka dnevnice, ma neće da... Ali i povrće je specifično da je, kako se zove, jako puno ručnog rada ima. Kvalitetan berač mora da bude. Znači ne sme da ošljari i dede Bože da ošteće. Ne može ovu salatu da seče mašina kod nas, zato što je jedna stigla, ova pored nije. Mora da se razdvoji. Znači mora da se probira, znači to sve ide ručno, a to je... Ali ako si osuđen na, kako si rekao, 3-4 žene još, nije ti loše. Sem svoje. Sem svoje, pa to je tako život.